Slušaj vamo, ajde svi u vrstu svi. Evo ovako, sinu mom je sutra rođeno, ljubi ga majka. Pa sam mislila da snimimo jedan ovako video, sve smo se to dogovorili. Video da ima kad odemo na onaj svet. Da se seti majke. I ajde, ako hoće oca, hoće, ako neće ništa. Ovako, znači rekli smo, deda će da snima. Ćero, daj dedi. Deda, ja ću da ti pričam da li levo ili desno, ja ću prvo da krenem, a posle idemo ostatak. Da. Uzmi deda, gledaj sad. U mene, tu. Tako. Sine moj, ljubi ga majka. Srećan ti! Pa kaži rođendan. Razumijem. Tata, odalji kameru, malo je tako, aj sad pričaj. Rođendan. Da si nam živ. Kaži mama, kaži zdrav. Zdravo. Ma ne zdravo, joj poludeću. Zdrav mama, zdrav. Zdrav. Sine moj, ljubi ga. Tata, gore kamera, pala ti kamera, tata, gore, tako. I sine moj, da mi se oženiš i da imaš unučiće. Pa mama, kako onda ima, da ti treba da imaš? Pa to sam rekla što. Ajde sad, drži ovo. Tata, daj mi ćerki da montira. Ti uzmi montiraj ovo što bolje da izgleda i pusti neku muziku pozadnje. Ajde sad bežite, sklonite se. Si montirao? Daj da vidim. Sine moj, ljubi ga majka, srećan ti rođendan. Da si živ i zdrav. I da se oženiš i da imaš puno dece. Šta je bre ovo? Pa dede okrenuo kameru i ja sam dala glas. Pa zadavit ću vas.